I pozdrav svima ljudi, danas igramo ovaj Brawl Stars. Malo smanjim ovo zvuk. Kao što vidite, začuvao sam za video jedan Big Box i jedan Mega Box. Ako ste vidjeli, u prošlom videu sam dobio... Tika. Da. I danas ću eto da otvorim ovo i da, kako se ono kaže, iskusim svoju sreću. A možda za nekoliko dana budem okrećao i ovaj Brawl Pass pa ću sve ovo otvarati u videu i valjda ću dobiti brolara. A ja se molim sada da dobijem brolara iz ovoga. Ajmo jednu rundu da odigramo. Sa Nitom. Stigo je Robo Rumble. Ajmo jednu da odigramo, pa ćemo odmah da otvorimo ove dve kutije. Idemo. Video traje već minut. Dobro, ne već, ono. Ajmo. Ej, bit, to je dobra stvar ovdje. Sada... Jako budala pucam. Ajde, ubij ga! Drugi stiž. Ubij ga, dobro. Evo ga vamo. Mamu. O, šta je ovo bada im igra? Ne, ne, to. Ne, ubij ćemo. Neći. Ovo malo mi helta čoče ostalo. Kad sam imao stop u borbi, ima mi ništa ne rada. Ovo pogine. Pogine. Ajde, ubijte ih ljudi. 93. Nema, teror je da pobedio. Ajmo. Ne. Oj, sruši nam zidane. Nemoj me sad zabavati. Gadget, tu. Dobro, sigo sam iskoristi gadget. Teorija da mi ovo pobjedimo ljudima. Probaj da ga sluši. No, evo i ovog malog. Nema. Teorija. Tu, ubili smo ih. Aj, levo ovdje je ovog malina. Ja. Teorija. Ne, 20. 5 sekunde, 24 sekunde. Ajde, nema vese. I da, osvojio sam kao što vidite gadget. Mislim, evo sad ću vam pokazati. Vidite, imam, treba da dobijem, dobro, stavim ovdje. Imam gadget za Nitu. Kliknuo sam slučajno. Imam gadget za Nitu. Treba mi za Shelly, treba mi za Colta, treba mi za Pokoa i treba mi za Rika. Jer, za Jackie ću i Jesse. Za nju mi ne treba. Znači, još mnogo, za još 4 brawlera mi treba gadget. Možda ga dobijemo. A sad se molim bogovima Brawl Starsa da bude našto ove dvije. Molim te, Bože! Prijajte me. Bo. Ništa u prvom itemu. Ovo me. Na čestu. Dobro. Da li ste spremni? Molim te, Bože, da nešto dobijem. Molim te. Šesta itema, tu! Joj, samo da nije gadget. A ono puti gadget. I da ne zabula. Swirage, kako se zove ovo, nemam pojma. Za njega. U, mogu upgradeati, dobro. Ja. Nešto su rekli. Gadget za Rika. Ma to.
Dobro je na kraju ispalo. Dobio sam gadget za Rika. Koji? Da li je ovo dobar gadget? Ajmo da ga isprobamo. Uđemo ovdje s Rikom. Dobro je ti ovdje. Ja sve što mogu da gledam, ja gledam. Kao što vidite, imao sam prošli put jedno 5000 svih 4000 ili koliko sam već potrošio za ovo. Imamo li nešto u šopu? Kao što vidite, također kupujem ove, sve ove stvarčice za upgrade. Imam 10 gemova, to je loš. Nisam ih sačuvao, trebam sam ih sačuvati. I kupio, također sam dobio ovog, kako se zove, ne znam kako se kaže on, ali uglavnom Mutic Brawlera, što je veoma dobra stvar. Ja zadovoljan, ajmo da ga isprobamo, nećemo, čemu da ga isprobamo? Ajmo u fuć, da isprobamo gadget. Dobro, pa sam dobio nešto, čovječ. Ajmo da vidim. Onda ćemo ja odmah mogu da iskoristim ovaj gadget. To je dobra stvar. Aj, ova ima Rika. Ne. Što će mi se tako? Ubije. Dobro. Oj. Ne. Ko me sad ubio? Ajmo dalje. Ma, nemoj me sad zezati, molim te. Ne vidim ništa, alo! Ne vidim ništa, morat ću ja pomerim, alo. Pa isti. Može. Eto, ovo mi prozio. Dobro, nije. Jest. Ne vidim. Nije, to. Skočila, evo. Da li ja gadget nisam je probao, šta ja čekam? Da, iskoristi ultu za džabu. A nisam ovdje. Reku, iskoristi ultu za džabu. Ovdje? Ne. Ovako ćemo da je... Navijem, kad mogu da iskoristi? Teo se da kažem. Kad je pametno da... šta sam uradio? Evo ga! Dobro je! Ne! Nije dobro. Dobro. Ajde, prisprovamo gadget. Bam! Jebi ga, ne mogu se. Vraći me ga. Treba malo da smanjim. Ajde, da se to postane. Usati, izbejskem. Ti će ne reš. I će oni pobiti. Ono i mrzine da bi opet gledam rezultat. Ne, koji sam rat. Aj, dobro. Izmijem. Da bi se mogao manje. Da izdođi. Ne, to. Odlično. Šta radi? Biće overtime. Žao se. I dalje gadget nisam isprobao, ali znamo suštine šta radi, ali opet, treba ga... Ne! Da se sad nabijem! Gdje ovo mali? Nije dobra mapa. Zapravo jest ovaj, kad god ja izgubim, moram nekako, kad god ja izgubim igra. Stani, ajde da ga probam u solo showdown. Pobednik. Ajde. Dobro je, bar sam dobio. Ja se hvalim, čoveče. Koja ne znam što sam dobio. Ajde. Ajde, sučit. Dobro, imam dvije kutije, dobro. Ne. Dobro. Skači. Ne. Tama, da ispalim gadget. Mislim da kliknem na gadget. Možda sam i kliknu. Ali otkud znam. Nikako da ga isprobam. Ništa.
Samo ću ga roknuti. Ja sam pre u futbal, ja sam pokušavao u futbalu da nekog ubijem ti gadžetom. Ali ja sad ću ga ispaliti, samo da im šta je, šta je taj gadžet. Mislim, znam ću šta je, Bože. Ljubo, molim te. Ajde da vidimo, 3 časa. A to se ne misli. E, hvala ti, burazeru. Vate loptu, strina, ajde. Ma nemoj meni vraćati. Ljubu, da li vrati mi loptu? Evo ti je lopta. Oj, ajde ova majmun. Vidi budale. A, šta radi ova jebote sunce? Jel ja nosim loptu? Daj meni, hoću ja. Vidi budale. A ja hoću da zabijem gol i on mi ne da. Koji debil, majko. Vidi ovo, sad ne mogu ništa. Vidi ovo, on se nije probao. A, da će on i sam sebi ih ovo. E, vidi mene, budale. Dođi. Dobro, ubio sam ga. Ajde. E, jebi ga. Ču, dobro je, pa sam meni skoro... Vidi ovo, nemoj me sam zezati! Pobjedili smo. Dobro je. Uglavnom, valjda ste vidjeli zašto gadget služi. Pa mislim, kako niste vidjeli? 14 minuta. I svi koji ste gledali prošli video, napišite... Ono, u prošlom video, napišite... u prošlom videu koji sam izbacio hashtag jesam i dobit ćete srce kao, evo sad ćete vidjeti koji lik. Izađemo ovako i dobit ćete srce kao ovaj ovdje lik na YouTube. Stani. Ok, ja nađem. Dobit ćete srce kao ovaj ovdje lik. Ekstra gameplay. Mislim, napišite bilo šta, ali vidimo mogu da prevedem na srci. Dodatno igranje. I kao što vidite, napisam mu hvala ti za komentar, dobit ćeš srce. Tako da i vi se pridružite tu, napišite neki komentar i zapratio me je. Evo, dobit će pozdrav, kudi, hvala ti od srca, ako si me ti uopšte zapratio. I ako niste pogledali ovaj video, obavezno pogledajte. To je to, ćao.